Glumica Vesna Stanković u ulozi Milunke Savić, naše najveće heroine i najodlikovanije žene u istoriji ratovanja na ovim prostorima, oduševila je publiku u porti hrama Svetog Ilije izvedbom monodrame u okviru manifestacije Svetoilinske letnje noći. Gledaoci nisu štedeli dlanove, već su dugim aplauzom i ovacijama pozdravili glumicu, koja je svojim izvođenjem uspela da im približi vreme u kome je Milunka živela i dočara određene životne okolnosti kroz koje je prolazila. Ona nije bila mučenica, ona nije bila paćenica, ona nije bila žena stradalnica. Ne, ona je bila žena heroj i u ratu i u miru. Ona je živela lako, lako je pucala, lako je udarala šamare, lako je usvajala decu, lako se borila za sve da istera što... Dakle, žena koja je živela lako, u najtežim mogućim uslovima. Organizatori su izrazili zadovoljstvo što su publici priredili lepo veče sa željom da se ovakav program nastavi i u budućnosti. Zahvaljujem se svima vama, draga braćo i sestre. Ako Bog da, tamo na jesen, možda i preko zime, možda ćemo ovako još neku predstavu, a koja priliči Svetom hramu. Manifestacija Svetoilinske letnje noći održava se drugu godinu zaredom u saradnji hrama Svetog Ilije sa Savezom amatera opštine, Centra za kulturu kao i opštine Stara Pazova.